Joj, kakva muzika za dobrodošlicu. Dobro jutro, gledaoni poštovaci. Eto, vratio sam se posle 1, 2, 3, 5, 2 dana. Nisam se napio, nisam bio tehnički problem. Nisam obratio pažnju na higijenu. Koristio sam Ače. Znate onu reklamu, koristi Ače. Ja kažem, ne koristi Ače. Gaće. Ače i Ače. Gaće. Koristio sam Ače, nisam opao ruke, malo sam se po očima pakao. Moguće si koristio Ače. Koristio sam Ače, pošto sam usro neke bele pantalone, pijan i rekao, ajde ih operem. I, brate, fljas, bio sam kod Jackson 4 dana, brate. Da, vidi se i dalje da ti je... Evo, i dalje se malo bolje da nosim naočare. Bolje stavi cviće, brate. Da, vi gledate, ne gledam ti, a to nije fora, tako zvuči. Kolege, gde ste, kako si? E, dobro jutro, dobri ljudi. Vi pratite emisiju Ne gledam ti, a to, kao što je Filip već rekao. Dobrodošao, Filipe, nedostajao si nam. Ne laži, brate. Da, lažem. Da, la. Ja moram samo da kažem, kada sam jutro skrenula na posao, meni mama kaže, zamisli, rekla sam to, moram da kažem. Kaže ona, Jelena, sreda je usred srede i sve danas. Sreda je usred srede i sve. Usred sredi se. Pa ti si krenula utorak da bi stigla, bre, šta pričaš? Da. Dobro jutro svima, dobro jutro kolegama. Sa nama, naravno, i Bora Smetana, i Milica Kelec, Filip Đukić, Jelena Pešić. Tu smo svi da vas zabavimo. Danas svašta nešto. Danas smo se pripremili za vas sjajne goste, sjajne preglede noći. Svašta nešto neću dalje da otkrivam. Alo, bre, nisi čoveče ribu ti spomenula. Reč kolegi. Izvoli, Boro. Dobro jutro svima. Nadam se da ste ustali da nas pratite i ovog jutra u ovom našem prelepom studiju u emisiji Ne gledam ti ja to. Iz dana u dan sve smo jači, veći i bolji i složniji. Nekako harmonija vlada ovde među nama. Falio je Filip Đukić. Stvarno, nekako energija je bila dobra, ali sa tobom je još bolja. Ali ono što je jako bitno, sinoć je u Zadruzi gorelo na svim frontovima. I to ćete videti baš ovde kod nas. U Ne gledam ti ja to premijerno, preglede noći, preglede dana, jer kad bi sve morali da puštamo, mislim da bi trajali do večeras, do ovih njihovih, da, kako se zove ovo? Mi ih čisto malo pitam za druga. Pitanja novinara, pitanja gledalaca, pitam za druga i pitam sve što ne bi trebao da pitam. Biće jako zanimljivo, evo i Milica se spremila kod ide na venčanje. Hvala što si me, da. Ja sam krenula na sopstveno venčanje. Udajem se za samu sebe. Dobro jutro, dragi gledaoci. Kao što su već moje kolege rekle, da se ne ponavljamo. Biće ovo zanimljivo jutro. Znam da vas je to u tolikom broju budno sad u 7 ujutru. Mi smo budni neko od 4, neko od 5. Svašta smo vam pripremili za danas. Možete da se uključite, da učestvujete sa nama u ovoj predivnoj emisiji, u ovom predivnom sastavu. Ja sam se toliko vezala za ove ljude da mi dođe da iznajmim ovde negde blizu stan, pa onako svi da živimo zajedno. Niko Kendi, hoćeš da živimo ti ja zajedno. Ono, hoće, Milica, hoće ko Kendi. Ja sam znao da će Lica da kaže. Odmah tu preko puta pješaka da ide. Mnogo si ti nešto i vezala. Ovdje da topči derac. Možemo i Milica i ja zajedno da živimo. E, pa možemo, možeš. Moja soba je slobodna, ako želiš, evo, večeras, ekskluzivno, možeš kod mene. Čekaj, da li ti mene sad ovako javno pozivaš da živim sa tobom? Da, možeš, 2 dana. Pristajem. Rekao da. Sklonite noževe i oštre predmeti. 2 dana, ali nema kuhinje. Super nam je lokacija odavde, 9 minuta. Odlično. Ona meri sada minutazo. Ja moram da pitam Boru. Boro, Milica je obukla haljinu koja je stvarno predivna, ali bela je onako, podsjeća na venčanicu, da li ona slutina nešto? Slutim da me ne voliš. Ne znam da li to je neki znak, ali vidjet ćemo. Dobro, možda i nova godina se bliži. Da, bre, nova bliži godina. Bliži se koncert Željka Samardića. Nova godina, bravo, nova. Pesmu. A što niko ne spominje ove ribice, čoveče, i niko režu ne spominje? Znaš da postoje stvarno ove ribice? Ne seri. Kako ja sam mislio da je ovo neka Fata Morgana. Ovo je, ne, ja sam, brate, znaš. Ja niko da pozdravi Sofi, stvarno, e, ne mogu da verem da niko od vas vidi, grizame, evo, tu je i Sofi, naša, Sofija. Svako jutro, svaki dan, naša Sofi. Pa nije bilo 2 jutra tu, bilo je malo... Pa dobro, imala je ovaj ženskih problema, pa je marala.